Nominovani takmičari za izbacivanje su Ana Jovanović, koju su nominovali Zadrugari u petak, i Monika Jovanovska, nominovana odlukom glasova publike. Naime, one se do večeras nalaze u izolaciji i tamo borave sve dok ne dođe do momenta kada će Darko Tanasijević saopštiti ko svoje kofere pakuje i zauvek napušta velelepno imanje u Šimanovcima. Monika je ovo veče provela ispred izolacije, plačući i ponavljajući samo par rečenica. Je li moguće i zbog koga? Ponavljala je Monika i plakala na sav glas. Kako će se situacija odvijati večeras, ostaje nam da ispratimo, ali jedno je sigurno. Situacija je neizvesna, a Monika je jako potrešena zbog ovakvog stanja.